Šta te muči? Sem ovog gornjeg dela, vidim. A sem to vidim ja ništa. Jel da? Trči više, a? To. Tvoj zatek je samo da se opustiš. Neću primjenjivati nikakvu silu. Veliku. Samo ovako prvo da te opustim. Da vidim šta se dešava. Dobro, dišeš duboko, udah, izdah. Negdje si na plažici. Ne znaš pojmo šta si radila s loputicom. Ovo je kako je sad? Ne krcka. Dobro, samo se opusti slobodno, nije strašno. Udah, izdah duboko. Skroz izdah nešto. Nije bilo strašno? Ne. Jedno duboko udah, izdah. Skroz izdahni. Patica se nama izdaje. Mislim, nije kao da ima izbora. Hoćeš razliku, leva i desna. Ti ne smeta rakijica. Imam rakiju sa gavezom. Da ti namažem, to je odlično zove. Možete, možete. Mislim, ako samo volim rakijicu. Pa, to je. Ko ne voli, stećeš. Pa da. Strašno nešto? Ne. Eto, sad se opustiš. Samo se trudi se opustiti slobodno. Onda će biti mnogo efektivnije ovo što radim. Nije previše jako, a? Ne. Sad je boli? Boli. Ali nije kao na početku, a? Da. Pusti vrat. Ništa strašno? Ne.
Pazi, vežbice bi ti dao, znaš. Jer ti vidim da si već, ti je taj položaj duže stoji. Razumeš, taj nepravilan položaj. I treba će ti vremena da se to normalizuje, razumeš. Jer mišići su već navikli na pogrešan položaj, ovaj deo najviše. Ali ništa, to nije strašno, hvala Bogu, mlada si, razumeš. I uzet ćeš lopticu za tenis i svaki dan ćeš da ležeš na njoj, legneš na leđa na pod i ove sve tačke masiraš. I da znaš, to ti je sve proces, to će da ti traje, znaš, par meseci. Morat ćeš da treniraš i da radiš te stvari. Kako bi se sve to vratilo, skroz normalno i ostalo. Da viš kao ti si mlada, tek si se razvila da kažemo, a što će ti lopatice, razumeš? I ovo ono, ne treba tako. Kri se na leđa. Nećeš razliku gledati, koja je kraća, koja je duža. A ti osjećaš. Ova je duža. Ova je kraća. Još pet. A dobro da vidim joj gledati. Ova je kraća. Što znači? Ja izvučem. Izašla iz kuka. I sad peto, peto. Sve je peto. Sad je peto. Prosto ko pasuje. Ništa strašno. Slovno pusti, eto. Pesnica. Kako laganica se ide? Ma, čao. Pusti slobodno, eto. Možeš da veriš koliko je dobro, a? Ne možeš da veriš. Pa znam od prilike. Od prilike. Slovo mi pusti glavu. Evo. Slobodno iz svih pravaca. Slobodno puti se, udah izdah na nos. To. Ovo je da prastaš. Je li bilo strašno? To. Dokle je stiglo do dole? Jeste. Pusti se, uživaj slobodno. Sad ćemo ovako. Ideš na ovu stranu ka meni. Ovako, ovako. To opustiš na skrlo. Udah, izdah. Spusti. Udah, izdah. Meni je lakše igrati.
možete, malo. Lako, skačeš, ne letiš. Au, a? Slobodno šetaj napred nazad. Da se to malo akumulira. Novo telo, a? Čekaj, za vrat sam još u šoku. No vrata. Normalno me boli tvoje. To je normalno, da. A? To je to, ljudi da gledaj. Odkravljivanje, a? Bugalo. Sad ćemo još ovako sedi. Uči. Spusti. Tu. Ako uhvatiš, eto, sad uci lakat ka zidu nazad. Hvataš prste tu. Otopiš se tu. Udah, izdah. Se porastu malo. Da. Se doštilo je desno. Nema to. Ustari sad. Prošetaj. Jel te boli sad, brat? Ne. Kod fora, a? Ne boli uopšte. To zaboli samo tkivo koje smo pokidali, koje je loše sraslo. I to prođe za pola minuta. Prije. Prije, sad si rasterećena, da? Ajde, upiši šta znešava. Ne može svašta. Da. Rasterećena si skroz, ništa ne kočio, da? To je cijela mudrolija. E, super. Super.